Ćao, ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Za ovaj video sam vam odlučila snimiti odgovore na vaša pitanja. Pre nego što krenemo na ovaj video, obavezno da me zapratite na Instagramu i na TikToku. Tu ću vam pisati. Tako da svima obavezno zapratite. U pitanju su pretpostavke o vama, tako da sada ću da odgovaram vama na vaše pretpostavke, vaša pitanja, kako god. Evo tu sve piše, pa možemo krenuti. Evo, ovdje piše ovako. Pretpostavljam da si jako ufurana i bezobrazna osoba. E, sada kaže ovako, neću govoriti imena, zato što ne znam da li vi to želite. Kada budem, ono, stavila ankete sa pitanjima da li želite da vas pozdravljam, reklamiram ili slično, onda ću govoriti imena osoba koja su postavili pitanja, za sada još ne. Nisam ufurana i loša ti je pretpostavka, ovo što sam ufurana, obična cura, tako da. Idemo dalje. Uglavnom, vidimo što kažete, da je, da sam glupa. Pretpostavljam da si glupa. Pametna nisam, glupa nisam, tako da, ne znam. To, ne znam, možda sam glupa, možda i nisam, opet znam. Nikad se ne znam. Da si lijepa, da si duhovita i sve najbolje. Hvala. Da sam duhovita, možda, ne znam. Da sam lijepa, za sebe jesam i tako. Dalje, svaka čast za YouTube, moram te pohvaliti. Mislim da si jako dobra i poštena cura. Hvala što me pohvaljuješ za YouTube. I poštena jesam, ono, normalna osoba i to. Dalje, vidimo što kažete. Da, pretpostavljam da imaš 8 jedinica. Pa nije ti dobra pretpostavka, nemam ni jednu jedinicu. Dalje. Pretpostavljam da si jako bezobrazna i utripovana. Niti sam bezobrazna, niti sam utripovana. Ja sam jako, kako se ovaj kaže? Kako se kaže? Osjetljiva, tako da... Da imamo šta još kažete. Pretpostavljam da imaš momka. Okle, kriza, nema se. Okle, momak. Okle, okle, nema. Nema kriza. I možda ste me još pretpostavljali. Da vidimo. Pretpostavljam da si se kao mala farbala u roze. Da. Da, preprošle ili nadprošle. Prije tri, da, tačno prije tri godine sam ofarbala, znači, skoro cijelu kosu u roze. Znači, to je, samo je gore ovako potiljak ili tijeme, kako god bilo u mojoj boji, ovo zelo je sve bilo roze, tako da, da, upravo si. Pretpostavljam da gledaš Ranjeni orao 24/7, pa dobro si pretpostavio da gledam Ranjeni orao 24/7, zato što mislim da je to najbolja serija na svijetu i trebate svi da pogledate ako niste, jer je najbolja na čitavom svijetu. Pretpostavljam da si pala godinu. Pa da sam pala godinu, ne bi imala prošle godine maturu. Reši. dalje, da imam. Pretpostavljam da se glupiraš na ulici sa drugaricama. Ja se glupiram, ja sam sasvim staložena i sasvim ozbiljna cura, tako da sram te bilo šta pretpostavljaš. Možda se glupiram, ali dobro. Da vidimo što još kažete. Znate koliko ste pitanja postavljali, tako da ne vjerujem da ću na sve moći da govorim u ovom videu. Pretpostavljam da si jako dobra osoba i da poštuješ sve ljude. Molim, šalim se. Jeste, dobra sam, poštujem sve, nikoga, ono, nemam ništa protiv nikoga, ono, za sve najbolje mišljenje imam, i koga znam i koga ne znam, svima želim dobro i to, tako da... Pretpostavljam da snimaš za YouTube jako dugo, a nisi zadovoljna svojim ciljem, da, ovako, pa istina je da snimam malo duže za YouTube i da nisam zadovoljna zato što snimam skoro 3-4 godine, imam tek 1000 i nešto, a znam osobe koje snimaju 5 mjeseci, imaju 300.000, tako da,
ali nije da nisam zadovoljna, dosta, ni, ono, ne tražim puno, dobro je, bolje išta nego ništa, jel tako, tako je. Bolje išta no ništa, idemo dalje. Pretpostavljam da imaš tetovažu. Ja se bojim krv da vadim, ja kad se trebam injekcija primati, ođe ja krištima, ne da se tetoviram, okle mi tetovažica. Pretpostavljam da imaš piercing na jezik. Okle, idemo dalje. Pretpostavljam da ćeš u budućnosti se udati za nekoga jako bogatog i da ćete biti, molim, molim, ja još nemam u mom karne da se udajem, ljudi. Okle, znam, možda i bude tako, možda i ne bude tako, vidjet ćemo, vidjet ćemo, vidjet ćemo, mama me zove. Evo, idem. Idemo dalje. Mama sprema večeru pa zove, idemo dalje. Zanemarite to. Pretpostavljam da si luda sa trendovima i sa šminkom. Ovako, što se tiče trendova, ja to što ne pratim. Ja imam neki svoj trend, kako se ja oblačim, to sve, kako se meni sviđa, ja tako izgledam. Znači, ako se meni sviđa jedan dan farmerice, roze, ja ću taj dan da obučem roze farmerice. Ako se meni jedan dan sviđa plava majica, ja ću taj dan da obučem plavu majicu. Mene apsolutno ne zanima da li je trend crno, plavo ili ljubičasto. Ja što se meni sviđa, ja to nosim. A što se tiče šminke, da obožavam šminku, luda sam sa šminkom i obožavam šminku i da. Pretpostavljam da si iz Crne Gore. Dobro si pretpostavio, iz Crne Gore sam. Pretpostavljam da ti je fobija da diraš kosu. Nije mi fobija da diram kosu, ali često je diram. Zato što mene nervira, moja kosa me baš nervira. Ne znam da li ste primijetili u videima, ali vjerovatno jeste. Znači, dovde mi je bila kosa, ovako, dovde. Pa sam je dosta skratila i volim da imam što kraću kosu, nervira me nekako kad mi pada preko oči. I ono, ako mi se sad, na primjer, ne sviđa, ja ću da ovo uradim. Ili ako mi se ne sviđa, onda ću ovako, uglavnom, to je to. Pretpostavljam da ti je omiljena boja žuta. Dobro se pretpostavio. Good. Idemo još malo. Pretpostavljam da si trenirala karate i mažuretke. I da. Karate sam trenirala 2-3 godine, a mažuretke treniram sad 3,5. Sad će 4. godina. I da treniram mažuretke, to je najbolji sport za cure po meni. Nekako je baš ono opuštajući i baš je top, ono, topčina. No, volim to. Idemo dalje. Pretpostavljam da ja si išla u teretanu 4 godine. Ja teretane gledala nisam. Iskreno, ne, nisam. Vidimo što kažete još. Pretpostavljam da ima želju da izbušiš pupak. Ljudi, šta vi pretpostavljate o meni? Ne, naravno da ne želim da probušim pupak, zato što sam još sad mala, a i kad porastem isto ne bi nikada probušila pupak, zato što se meni to nekako ne sviđa. Moja drugarica je probušila pupak i stalno kuka kako je boli, kako ne može normalno da ide u školu, kad obuče farmerica da je vrijeđa, da je boli i to sve, tako da nemojte buš pupak. Nikad. Slim ako nećete. Ako hoćete da vas boli, buš. Idemo dalje. Vidimo. Da vidimo. Pretpostavljam da si jako borbena i da voliš često da sklapaš tuče. Ja, ne. Nisam uopšte borbena i ne volim da sklapam tuče. I nikad u životu, od vrtića do sad se nikad nisam pobila. To jest, ja sam jednom, nikad. Niti sklapam to, niti radim to, niti volim to, niti. Idemo dalje. Još sam poremećena noćas. Nemam. Pretpostavljam da imaš kućnog ljubimca, ako sam u pravu, navedi koji su to kućni ljubimci. Idemo. Imam. Mačku, imam dva psa, imam kokoške, imam patke, imam golubove, imam, šta još imam, ima tu ti se naći još nešto, imam, čekajte, koze, i tako ima tu, bogam svega, ima, i volim baš, a najdraže mi je pas husky, njega najviše volim, idemo dalje.
Evo, ovo je zadnje pitanje, u stvari prezadnje pitanje. Pretpostavljam da ti je san da budeš glumica. Evo, ako meni je želja da budem glumica, a san mi je da budem stewardesa. Želim da budem glumica zato što volim da glumim, a želim da budem stewardesa zato što nekako je to baš super posao. I tu ste sve. I tu ste, ovako, kad ste stewardesa, vi ste sve u tom poslu. I, kako se kaže, malo mi je mozak stao, čekajte. Vi ste i šanker. I šta još? Sve, ne znam. Sve ste, znate šta hoću ja da kažem. Znate, sve ste u tom poslu. Sva je odgovornost na vama, znate vi to. Idemo dalje. Evo ga zadnje pitanje. Pretpostavljam da imaš brata. Pa nemam brata, imam tri sestre. A joj, ja bih da odgovorim na sve. Evo, stvarno zadnje. Čekajte da im... Pretpostavljam da si zaljubljena. E, na to pitanje malo čudnovato, na to pitanje nećeš moći dobiti odgovor. Šalim se, jesam. Eto, to je bilo to, obavezno lajkujte video i pretplatite se na moj YouTube kanal. Pozdrav, hajde.